Što bi rekla Žake u porodičnom bragu Lela, dedo, ne možete čovjek ni pola minuta stavi samog. Kaže, pa to je sudija, kaže, koji saslušuje ljudi u hodnik. Kaže, za čas me presliša i očita bukvicu. Nisam ja Srđan. Ja sam Momrđan. Dobrodošli u novu album reakciju koja, eto, nije plaćena nego je nova. Novi album, pa eto, radimo. Album nema spavanja. Svakako za mene nema spavanja. O Devitu znam dosta stvari. Kako beše David Ljubenović. Ja volim da pamtim te, zbog kvizova volim da pamtim te imena i prezimena i prava imena. David, mislim da je David Ljubenović. Da. On mlađi od mene, čoveče. Kragujevšin to znam jer je sa osvajačima ono radio. Reper, reditelj, fotograf. Fotograf ima fotostudio. Snimanjem i produkcijsku grafiju Plava krv i ovo mu je drugi. Da, mini album Leden, dobro. I ima koliko god vam je duša voljna singlova. Tako da, eto, to otprilike znamo. Te neke stvari. Da, veoma sam sit i veoma sam pun. Tu je i Mićki Džonka, čeka, evo je Mićki Džonka pored mene, tako da čeka Mićki Džonka da bude popivena. Tako da to bi otprilike bilo to. Ništa. Idemo u Mićke akciju. Da, večer je puno moma Mićka, iako ga on nema. Iako ono sad vodi ka momu mućku. Idemo dalje. Inače, uskoro je spreman Faka to kreće girice, Frane. Ne da ih okreće, nego stavio u turbinu i samo vrti. Kakav bremičko pokret. Šta je ovo? Od kad si došao na chat, Megi ne prestaje da se smeje, što mi je izuzetno drago. Mićko tancuje salsu, bačatu i kizombu u 5 smena. On u 5 smena tancuje, tako da... A u 3 smene vrti girice i pali turbine. Tako da ajmo mi u reakciju. Inače, odosmo mi u Niš kod Mićka. Dobar. U official video sviđa mi se. Dobar sync. Odličan video. Dobar synth bas. Treba mi voda, osjećam se anksiozno. I meni. Izgleda mi graciozno. Treba mi voda, osjećam se ko da tonem u san. I tanim u mraku, 7. dan sam u paklu, ne znam više
Lopez, bravo. Bravo za Lopez. Dobri ovi prelazi. Dobar vibe ima album, odnosno ova pesma. Ima dobar vibe. Svi su budni kao sove, skrivem broje, ja znam ko zove. Znam te pogled zelene boje, ma to telo je samo moje. Iznad neba te zvezde gore, Crna Gora. Samo rokaj fore Rampađinjo, da se meni što više smeje. Ona da hoda, izgleda mi graciozno. Treba mi voda, osjećam se anksiozno. Ona da hoda, izgleda mi graciozno. Treba mi voda, osjećam se. Šta je ovo, Star Wars? Ovi prelazi su super. Dobar je synth mi je ovdje super i synth bass. Ali Lopez je bio highlight. Prilaze bez stida, ja očima iskidam gole. Menjaju se boje, stiže roze, beli molet. Sve mi je gore, ali mi nikad nije bilo bolje. Dobar. Nije ovo loše bilo. Dobar početak. Inače, by the way, osim Nišavčeta, što je Velja predložio na ovaj, kako se zove, na merchandise-u će biti i majica sa Momom Mićkom, tako da eto, da znate neke stvari unapred. Znači, merchandise ima i Idemo Nišavče, a ima i Momo Mićko. Ali mi je ostalo da smislim šta ću tu da radim za Moma Mićka. Hoćeš li da kupiš tu majicu, Megi? Pa kad je lepotan, brate, šta drugo da stavim? Šta ne? Da. Samo da postoji. Kada je Momo u pitanju, samo da postoji. Ihaha, od kad sam ja odlepio. DJ Annie. Znaš ti da kad sam ja pratio streamove na Twitchu od nekih koji su igrali Football Manager, volao sam da pratim. Upisan ovako, Đanicar. A lik me Engles čita Hey DJ Anycar, DJ Anycar, DJ Anycar, kao DJ bilo koji automobil. Mislili su da se tako zove, DJ Anycar. DJ Anycar. Pa kako Engles da pročita Đanicar, otkud on zna? Baš tako, Frane. Lepo mi je ovo za početak, lep synth je bio, dobar synth bass, low pesmi highlight koji smo imali. Prelazi oni, drum prelazi su isto bili dobri. Opet ne šalje obaveštenje. Lepo, boga mi. Lepo, boga mi. Super. Zato ja nemam gledalce. Jer on ne šalje obaveštenja. I vibe pesme mi je dobar, tako da tekst, ajde, džene. Ali boostat ću ovo do 34. Vokal će biti 21 za sada. I tekst isto 21.
nema spavanja, što bi rekao Željko Obradović, Zoran Đinđić, nema spavanja, nema spavanja. Hoćete se budete svetski prvaci i da spavate, nema spavanja. Pa. To ostavljam tebi, brate. Meg inače zaprati Rampađinja na YouTube-u. Kakav sint i kakav bas. Hvala Bogu pa ima liriksa. Opa. Dobra produkcija vokala. Dobri su ovi prelazi, su mu dobri. Nema spavanja, nema spavanja. Jer posle spavanja ljubavi nema kajanja. Daj mi usne da me nose. Daj mi suze, daj mi ove. Daj mi da te volim od plave do sede kose. I šta posle, pričat ćemo posle. Gledam kako ponašaš, izgledaš posle. Pričat ćemo posle. Da, imamo punktiranu figuru. A obišao sam zemlje, tako nisam video. Opa bato. Opet figura. Ops. Viski nije prvi, pleši i zažmuri, niske strasti mi probudi. Sve mi trani, podočnjaci crni, idi il razumi, krv na ovoj kroni. Dobar refren, melodično, breakdown, dupli leri i hi-hat je okej. Kao da ga slušam i dalje sa osvajačima. Njemu su izgledao osvajači mnogo, neki impakt imali na njega. Možda je razgovarao s ljudima. Verujem. I dobar drum. Slušaj, mnogo je melodičan refren. Super. Slušaj arpeđa. Arpeđa, super. Bravo. Ovo mu vuče na, pa eto ja sad slovo mogu da kažem, na neki svetski R&B. Mu vuče ovo nije ono što sam ja slušao od njega, naročito onaj duet sa Karleušom. Do pakla idem prečicom, grešim nepogrešivo. Mnogo je melodičan refren. Daje mu, ovaj autotune ne preteruje sa autotunem toliko, ima ga, ali ne preteruje. Synth je bio dobar, punktirana figura, naravno, highlight, bas mi je bio dobar, melodičnost, breakdown smo imali. Imali smo duple layer, imali smo ono kad je ubacio ono... I arpeđu smo imali na kraju, tako da ovo boostamo.
Ajde, podžapajte se. 22 i 23 ću mu dam ovdje za ovaj. Pa svađaju se, evo, kao ki deca se svađaju. Ki deca. Parking. Kasno je da stanem ispred samiljama. Mislila si neće proći gad nikada. Ako samo pogledaš dobar na head. parking, dobit ćeš moj odgovor na sva pitanja. Nemoj da me zoveš Ovo da malo se kick vratim broji. nama. Ne drže nas više oni lanci na nas. 4 dana traje after party. Odnosno, za brojom je... Ne mogu da bacim na nas. Evo ovdje kad se kvantizuje kick, tu mi malkice smeta. Lažu oči, ne laže vrat. Lažu brojke, ne laže sat. Neću da izbliza me vide. Kad se kvantizuje kick za broj. Hennessy, Mercedes i lifestyle, te žele svi. Dan na dan scene si kralj. Ne treba mi skandal da mi napravi hype. Jer i kada spavam Synth dobar. Ne zaboravi da ulica se pamti. Nisu krive pare, krivi asfalt iz nas. I odličan efekat na basu. Mislila si neće proći gad nikada. Ako samo pogledaš na parking, dobit ćeš moj odgovor na sva pitanja. Nemoj da me zoveš da se vratim nama. Ne traže nas više Dobra fora. lanci nama. 4 dana traje after party. Minut više ne mogu da bacim na nas. Bukam 3 budžeta za spot na nov outfit. Na utiru s je 10 plus K na 100 zalupim. Moram brate, slažu mi se, pustim, bacim zazubice. Ako brojiš na rukvice, još 100 kad se nakupi. Mora mislim, mora gojar. Da, samo ova kvantizacija kika. Si ne može gad. Išu sam u zivicu, znam to nije bliži put. Zato sam u biznisu taj. Ne treba mi skandal da mi napravi hype. Jer i kada spavam je lav kralje kraj. Zaboravi da ulica se pamti. Nisu krive pare, krivi asfalt iz nas. Kasno je da stanem ispred samiljama. Mislila si neće proći gad nikada. Ako samo Dobro, okej stvar. dobit ćeš moj odgovor na sva pitanja. Nemoj da me zoveš da se vratim nama. Ne drže nas više oni lanci nama. 4 dana traje after party. Minut više ne mogu da bacim na Ima neki žablji efekat na basu. Kako se to beše zove? Jaoš, jel to beše korus? Ne mogu se da, ali... Da, ali ovaj, kako se zove, i da li je korus ili nešto ima na basu. Čini mi se da ima korusa na basu ovdje, ili ima neki drugi efekat, nisam siguran. Tako da, ova pesma je ok i da je boostam, bit će do 32. Vokal 21, tekst nije moja šoljačaja. 19. 35 stepeni. U meni 300 stepeni. I svidim se što je svaka boja ovih očiju je drugačija. Ja bi s tobom zaspao, bilo gde u Makarskoj. Bože kako lepa si, kao more Jadransko. Baš su jaki talasi, ti na jahti telepa. I dok sunce zalazi, reci šta bi želeo. Šta mi gledaš, ne stao, nema mir tu. Nisam ispuštao Bentley, mora svim krug. Ja ne mogu da spam, pravim cifru. A to je stvarno mnogo para, osjećam se kako sam labirin tu. Ovde prelazim na jahtu s čamca. Potovi mora su na žaru samanca. Visoki standard, i da dan traje 33 sata. Bio bi kratak, ajde zakupimo vilu iz gasa. Samo da popijemo vino na terasi. Ovo Tosko vidi se cijel Jadran. Za mene ovo nije inostranstvo. Jer bilo gde da dođe svi su naši. Sve je manji svet što se plašiš. Jer taj što me vidio bez maske, veruj da je vidio bakšiš. Bilo gde u Makarskoj, Bože kako lepa si, kao more Jadran.
Ja bi s tobom zaspao, bilo gde u Makarskoj. Ovaj deo je dobar vibe. More Jadransko, pa su jaki talasi. I na jahti prelepa, i dok sunce zalazi. Reci šta bi želeo, 35 stepeni, i preplanula. Da se odigra malo, ne ljudzi se čoveče, ja. Okruženi palmama, pesak vrelio. Svi bi hteli sa nama, znam da ceo život si ti o tome maštala. Makarska. Tamo su mi roditelji letovali od 78. do 87. godine. Svake godine su moji otac i majka letovali u Makarskoj. Eto. I posle što ja obožavam Hrvatsko primorje, iako nikad nisam video u životu. Ceo život si ti o tome maštala. Ko da neko ubrzuje vreme kako noć, odjednom nije sve rutina kad se s njom. Prije mi to more. Bas mi se sviđa. I flow, ovdje je flow highlight. Njene oči su ko plava špilja, gotov sam. Koža kod da kupa se u kokosu. Opišao sam celu boku kotorsku. Takve nema ni u kosmosu. Dobre devojke sa lošim momcima. Šta ćeš ti među svim tim lovcima? Prati vibe što da ih var. Nemoj da me laži tim lepim očima. To je to kad lutam noćima, kad vozim brod po snovima. Ne zna kako to i dalje stoji. I ovdje ima neku punktiranu figuru ili obrnutu. Ovdje je refren. Ovo će biti mnogo veliki hit. Nigde, ne smijem ja da letujem. Ne smijem na sunce. A ako bih negde letovao, to bi bilo Hrvatsko primorje. I gitaru imam ovde. Šta da radim, rampa? Tako je stvar kako je meni. Ima onih koji imaju multiplo kojima ne smeta to. Meni, ja sam gotov odmah. Čim izađem na neko sunce, znaš kad bih ja mogao da izađem na more, odnosno na plažu. Na plažu bih mogao da izađem između 5 ujutru do 9 i onda nazad u sobu i onda od 5 posle podne, odnosno ne, od pola 6 posle podne do 8. Ko će da isprati takav tempo? Ljudi su za to da se sunčaju, da se ajde bre, to realno ne mogu ni od koga ni da tražim, ni da ovo, tako da, ali hvala što pitaš. Ovaj pesma 35 stepeni ima mnogo dobar, kako se zove, ima mnogo dobar refren, ima mnogo catchy refren i ova pesma će biti letnji hit, apsolutamente 1/1. Synth je dobar, flow je dobar, bas je dobar i gitara na kraju se čuje dobra i refren, kažem, highlight, tako da ovdje idemo ovako 24, 36 za vokal mu dajem i za tekst mu dajem 24. Bravo. Tako da, to je to. Ali zato dnevno bajo pijem 8000 jedinica D vitamina. Pa ti vidi. Ego, moj bivši bend. Dobar synth bas i synth. Nikada rampa
Pa nikada, vrate, nikada, ako bih negde odabrao da letujem, to je Hvar, Makarska, Dubrovnik. Brate, u Grčku da idem? Ne. Smatram da Hrvatska ima najlepše primorje ikada. To je moj utisak sa svih filmova koje sam gledao. Znači, gledao sam barem 500 filmova hrvatske produkcije u kojima bar u 200 ima primorja hrvatskog. Tako da ja sam zaljubljen u to vaše primorje i nadam se jednog dana da ću makar kao turista, ne mora na letovanje, ali Da napravimo mom vatreno, dok si moj, da se malo ljubimo. Spusti krov, dobar ženski voks. vodi me u ludilo. Samo mi cimni tu zamenu da budemo divlji. Ti moj si broj, jedna u milion. Njeno telo, stres je za libido. Lele. Ego, diže mi u vasionu. Kad god sam Nisi jedini, Frane. možemo ići danas na more od svih mojih ti si najslađi problem, ti si ko ja, mi nisam ko svi. U džungli sam lav, ovi su psi. Palimo preko dezimija, leto Dobar synth. na moj pop. Ma nisam na mreži, evo me na ploči ležim. Udara u DNK ko vino. Turira Da, ovo je bilo obrnuta punktirana. Da. Slaže mego kao lego. Dobar klep. Dobar bas. Stjene bulje ko Diego. Ide ledo, ide rego. Ram, pararam, u mojoj glavi svira samo ram, pararam. Šteta što nema predtakta, ovdje bi savršeno leglo. Ego, zavibrirajmo ram, pararam. Treba mi to devito, povedi me, da napravimo mom vatreno, dok si moj, da se malo ljubimo. Da. Krov, svijet je tvoj, vodi me u ludilo. Samo mi cimni tu zamenu da budemo divlji. Ti moj si broj. Jeste letni hit, ali meni Njeno telo, stres je za libido. Ego, diže mi u vasionu. Kad god sam s njom. Moja noć traje 3 dana. Ili jesi ili nisi s nama. Ispunta u prethodna mi je izbede u pun. ono moja Vodim vebu do Diora. šolja I kupim novu torbu moram. domaće kafe. Kad vola miliona, sije vidi se iz aviona. Slaže mego kao lego. 4 dana nisam lego. Ne daje mi ja te reko. Stjene bulje ko Diego. Lele. Ide rego. Ram, pararam, u mojoj glavi svira samo Znači predtakt mi mnogo ovdje nedostaje. nisi samo ram, pararam. Ego, zavibrirajmo ram, pararam. Treba mi to devito, povedi me. Ali dobar njen vokal je super. Vidim da je ova najgledanija, ali znate da kod Đanija pobeđuje nešto drugo. Ti moj si broj, jedna u milion. Njeno telo, stres je za libido. Ego, diže mi u vasionu. Kad god sam s njom. Pa onako u nekoj dozi koja je prihvatljiva, ali onako jedino što kaže Rampa nađen deo, vadi njegov deo mi se nije dopao, ali je catchy i ova pesma, znači refren je catchy i ovo će i to mnogo da se sluša, ali moj favorit je za leto prethodna pesma, znači synth smo imali dobar synth bas, ženski voks i refren koji je highlight. Tako da 22 36 i 21.
zbog nađenog dela. Bogat, lud i mlad. Da li neko zna, da li neko gledao film Mlad i zdrav kao ruža? Koliko je to film, kad smo već kod mlad, asociralo me, koliko je taj film iz 71. predvideo sve ove bahate likove i od 90-ih pa na ovamo i sve te budale. Kad kaže Stevan, ko glumi Dragan Nikolić, gangsteri ginu samo u filmovima, a u životu malo teže i ja sam vaša budućnost. Samo dramion, to mi daj. Evo, došao sam, a sam tu zbog love, ne zbog siće. Praćeni su drugaričke, opusti se i sipi neko piće, nek priči sel, priči grad. Alele, ima taman tema. Odličan synth. Alele, negovano lice. I bas. Melodično. Opet smo u klubu, lomimo u fulu. Sad to priđi mala, ti si ona prava. Daj nam duplu turu, mi smo najjači u klubu. Znate koji vibe ima muzika? Da nema ovog hi-hata. Znate koji vibe ima ova muzika? Znači, Nipple People vibe ima. Znači, samo izbacite hi-hat. Ritska nokte. Klasičan taj vibe ima. Bravo. To, daj mi punktiranu figuru. Sintovi jaki. Het dobar. Apsolutno, brate. Volim ja to. Ovo ima neki sustainovan arpeđio u pozadini ili mi se čini. Evo ih opet ovi prelazi. Punktiraj tu figuru, punktiraj, samo punktiraj figuru. Evo ih bekovi. Solidno, prilično solidno. I ovo će da bude hit, siguran sam. Pa dobro. Šta posred čela? Nemo da ste ovde bezobrazni sa mnom. Ej, mir.
Mirno, mirno. Znam da su pesme takve i spotovi takvi, ali budite mirni. Elem, synth odličan, drum opet dobar, naročito onaj deo mi se sviđa kad je bio on a cappella, mislim ne a cappella, ali kad je bio solo sa drumom, samo taj deo mi se jako, jako dojmio. Synth bass odličan, punktirane figure stalne, head normalan i ovi backovi na kraju su bili dobari, tako da sad ćemo da vidimo. Šta bre da kanališem? Ovdje ćemo da boostamo do 33 ovaj bit. Vokal će bude 23 zbog backova i tekst mi je 20. A neću Megi da diram be, ej, mirni. Mirni. Šta god da se desi, Momo Mićko je na istoj adresi. Girice se prže. Lepa gitara. Ostaće nam tajna na ovoj adresi. Slaži se, noćas desi, šta je god da se desi. Ostaće nam tajna. Pamtim se što rekla si, tihe reči mi znamo. Sad si tu, opasan vibe pesma ima. voli me još jednom samo. Au, super je ovo. Jer ova noć je stvorena za dodire. Sad znam da je loše biti sam, jer na kraju dana svakom treba zagrljaj. Da smo Naravno. živi zdravi kad je teško od glumi. Nekad tuža nas slavim, nemoj to da te buni. Svi smo grešni i slabi, ipak samo smo Tako je, ljudi. Dođi tako je. pokvari, želju opet probudi. Šta god da se desi, poljubce ponesi. Ostaće nam tajna na ovoj adresi. Slaži se, noćas desi, šta je god da se desi. Ostaće nam tajna. Pamtim se Opet prelazi. Slušaj ritam. pozovi me, bolje požuri, proći će nam godine. Tako je. Aj, sve od sebe daj, a šta će biti sutra ni ne razmišljaj. Da smo živi i zdravi kad je teško od glumi. Nekad tuža nas slavim, nemoj to da te To razumem, apsolutno, brate. ipak samo smo ljudi. Dođi sve mi pokvari, želju opet probudi. Lep solo. Lep solo. Pamtim se što rekla si, Da li su i u koliko meri osvajači imali uticaj na njegov ovaj album, ne znam, ali se čuje, osjeća se. što rekla si, tihe reči mi znamo. Sad si tu, sve lepša si, voli me još jednom samo. Jako fino. Jako fino. Ovo mi se jako sviđa. A ima duplo manje pregleda od one pesme koja ne je moja šoljača, ali zato postoje različiti reaktori. Ovdje su mi sam vibe ove pesme, ova gitara koja u mnogo lepom ritmu radi tum pek pek pum brek pek pum brek pek pum brek pek. Odličan ritam i solo, to što ima solo mi se baš svidjelo, tako da 25 dajem ovdje. Za vokal ćemo dati 23, a za tekst dajem 37. Šta je ovom Nightbotu? Samo kida. Kako može Nightbot VIP ličnost da mi dira? Meni sad nije jasno kako može...
Kako može Nightbot, valjda VIP admin, odnosno VIP badge ti daje da ne može niko da te banuje, niti ovo sve. A šta ti je napisao? Are you finished? Lele. Kako može Nightbot da dira VIP ljude na mom chatu, nije mi jasno. Ali dobro. Neispavana lepotica. Znači nije uspavana, nego je neispavana. Opa. Opa. Lepi ovaj arpeđo. Kasno je za pitanja i odgovore odavno su otišli. Znam da voliš mi kopre, znam da pamtiš dodire. Pamti mi dekolte, malo postavljaju. Malo dobra, malo bed, po celom telu ima tet. Ne spava prepet, boli me kurac. Gde si, s kim si, što si zvala? To da si luda, čuo sam sa više strana. Zovu je svuda, ne spava po 7 dana. Svaku noć budna, lepotica ne ispava. Apsolutno. Šta da radimo, Veljo? Standardna priča, znaram Pađinjo, sve to. Arpeđo sve vreme vozi. Sin Bas je tu. Pa jedva čekam da me napadnu fanovi kad objavim na YouTube-u. Zato što im fali dopamina, brate. To samo znači, to ti je isto kao kad vidiš naslov na portalu, a ne otvoriš ga, a ne otvoriš tekst. U naslov možda kaže, skoro je bio naslov, ogromno pojačanje stiglo u Partizan. A to pričaju o pre 2 sezone koje je bila za Jamesa Nunnellya. Pazi ti to, ogromno pojačanje. Ili prošle, ne mogu se sjetim, pre 2 sezone, da. Brate, šta bih ja medijima radio, vi svesni niste. Ja kao medijski čovjek, da mi neko tako napiše tekst i da stavi tako neki naslov koji je samo lepljivi prsti naslov. Gotovo, ode licenca za bavljenje novinarstvom. Odmah, momentalno. Mi smo novinarstvo pretvorili u svinjarstvo. Eto, mogu blago rečeno da kažem, moju diplomu, 2 diplome imam, mogu da ukačim mačku o rep, mogu da ukačim moje 2 diplome koje imam. Zašto bi ga pljuvao, bro, ovo je odlično. Kasno je za pitanja i odgovore odavno su otišli. Predaleko, koje zvezde dao bih ti da si htjela nebo. Ni anđeo, ni demon, ti si oba paralelno. Ne mogu da se otriznim. Kao da nije mi dosta. Sin Bas odlično radi. Kad pričaš o nama, neka nam sude, ja navikao sam. I nije mi žao, jer ne bih ti dao da odeš i opet ne sletiš na plan. Ili bar to ne bih trezan. I ne znam zašto u zoru kad dođeš u stan. Te gledam ko vezan, ko nas kontroliše, ko dramu režira nama. I dalje sam ne znam, već jednom reci mi šta imaš, pređi na stvar. Mnogo se lepo zabavljate, vidim. I to mi je drago. Samo napred, bre. Nije loš tekst. O. Head, okej. Slušaj arpeđo šta radi. Ovo mora da je arpeđo, nije synth.
Ožici, gde su bili tragovi krmina, ostali su samo ožici. Breakdown. Bravo za breakdown, drum breakdown. Kasno je za pitanja i odgovore, odavno su otišli. Jako kvalitetan vibe ima album, a ova pesma naročito ima vibe dobar. Znači ovo je mešavina kulijana, R&B i letnjih hit vibe-ova. Znači to je to. Ne sviđa mi se tekst, apsolutno. Nije bio moja šolja čaja. Neispavana lepotica, arpeđio je sve vreme vozio. Synth bass je ok, het je bio ok. I onda imamo breakdown na kraju i vibe pesma ima lep, tako da daću ovde 34. Vokal 22 može ovde da bude, dopao mi se. I tekst može da bude ovde 24, 22, 35. Ljudi, sam tekst kao tekst nije mi lego. Ljudi, ovo mi je 6. kafa od jutros. Vi morate da znate da sam ja mator čovek koji ima slabu bešiku i mora stalno da ide kod Deda Tripko, čas po čas, da, što bih rekao, da Tripko, kude je ovde toalet, kad jednom ulegnem da ne izlegam više uopšte. Sad ću ja, vraćam se za 2 minuta.
sestrići, gledam te nešto i mislim se, kakav si to čovek? Kaže, što ljudi jedu i kad odu na parastos, pa jedu. Kaže, na parastos kad mi dođeš, tad se najedi. A sad ovako izmučen si našao da jedeš. Elem, pa nije bilo. Pa navikavajte se na moje sve luđe upade. Elem, dobro smo ocenili neispavanu lepoticu. Jesmo, idemo na Amsterdam. Neko mi je ukrao biciklo, jer ga nisam dobro vezo lancom. Na biciklo ovde sam naviklo, da se ne bih osjećalo strancom. To je za moma Mićka pesma je ta, jer on ne silazi sa bicikle. Au, sviram bas. Au. Sviram bas. Te abbracciamo Jimmy Juice, te umici de ubus, moji puše Amsterdam, tvoji puše hibiskus, oko mene samo lux, pun riba minibus, repuju obrema, uvek su u minusu. Te oči mačije, nisu baš svačije. Može da se desi cover na ovo. Bravo, Sint. Ko ovde peva ženski voks? Idemo. Sviram bas je ovde ubica. Highlight. Super je. Ali kupio me sviran bas, rasturio me. Idemo. Ima melodiju ova pesma i vibe. Oh. Šta su ovo, trube? Ili je jednostavno... Idemo Nišavče, idemo. Jak vibe. Nisam siguran da li je saksofon, da li je truba, možda je saksofon. Evo, znao sam da će Velja da odmah čim sam pomenuo Nišavčeta da sve upali. Znači, jedan dečko ne zna uopšte da je ovde na live-ovima pominjan, niti zna za merch, niti šta zna. Jadan dečko, vrte, samo ću to da kažem. Šta ja radim sa ljudima oko sebe, to ne do vam Bog. Ne do vam Bog. Na kvizu sam uspeo da rasturim jednu prijateljsku ekipu, da im poizbacujem članove iz ekipe, ali oni me i dalje zovu i dalje me primaju kod sebe, tako da možete da zamislite harizmu.
Ovo ću da editujem Mičku svestan nije koliko ću ovu pesmu da mu editujem. Znači, a to najviše zato što mi ne dolazi na live-ove, a ovamo ima VIP status. Dobro. Girice su važnije, je li tako, Mičko? Da, važnije su girice. Dobro. Će da vidimo. Sviram bas je ovdje highlight, to nema šta da se kaže. Synth je također bio dobar, ženski vox, super, vibe. I ove trube ili... Megi, ti se na svaku reč bojiš. Trube ili saks, šta god da je bilo ovdje, ja sam stavio u zagradi saks, tako da jedna lagana zbog basa 38, za vokal 26 i za tekst 23. Ne 23, 22. Šta pišete? Biće sve. Pa nisu, on više voli da prži girice na isti zejtin. Pazi, zejtin ne menja. Isti zejtin. Kako možeš na isti zejtin da pržiš godinama girice različite, to je veoma čudno, nego dobro. Ovo znači bip bi se. 100% to znači. A da, menja. Polustepen čujem. Voliš kad sam dole, piercing si na grudima, brusio skidam zubima. Lele, brate. Idemo. Baš volim tišinu, jer te čujem kako dišeš. Još samo jedan minut. Idemo. Razer. Mi iskače moje srce na to pravi aritmije. Jebala bi se celu noć ova mala fikije. Lisice stavljam iste škure od policije. Kad pogleda u oči sve mi postaje intimnije. U ritmu mi iskače moje srce na to pravi aritmije. Jebala bi se celu To noć na dvojku hi-hat. Normalan hi-hat. Lele. Pa pominješ me na skoro svakom videu, tako da i to je dovoljno. Evo srce. Lele, kakav tekst. Ovdje kao da imamo polustepen, evo ga Razer opet. Idemo, Razer. U ritmu mi iskače moje srce na to pravi aritmije. Jebala bi se celu noć ova mala fikije. Au. Šta će mu ovaj distorzirani rage u vokalu kad kažu... Moje srce na to pravi aritmije. Jebala bi se celu noć ova mala fikije. Lisice stavljam iste škure od policije. Idemo tekst. Boostam tekst ovde. Boostam teksta ovde. Jao, majko mila. Dobro. Mislim da sam čuo polustepen. Mislim da je bio polustepen. Ako ne, onda je bila neka druga neka skala koja je bila veoma čudnjikava. Synth je bio dobar. Razer je bio dobar i hi-hat mi se sviđa. Tako da JBLBS. Hvala što je ovako napisano lepo. Ovako ćemo. 32 20 15
Emotivna bol. Ovo je sviran drum. Sviran drum. Dobar synth. Ma katastrofa. To je sedmica. Mnogo osjećam ovaj tekst sad. Ne. I ja pamtim sve bate. Čuje se odzvanjanje od udarca palice. Dugo sam, možda me prevarilo, dugo sam u muzici, ovo, naročito sa bubnjarima, sam radio mnogo dugo. Čujem kako odzvanja od udarca palice nije isto, a naročito doboš se čuje da je sviran. 90%, dajem tih 10% da sam se prevario. Nisam siguran. Lep synth, lep drum. Ovaj tekst je highlight. Vele. Šta, radi ovaj ovamo za kompjuterom? I čujem leva noga kako mu close-uje hi-hat, znači... Pa dobro. Svakakve asocijacije sam imao kad sam video ovog lika. Ovde. Ali, dobro, to je drugo. Za mene highlight ovde sviran drum. Znači... Eto, 90% šanse dajem da je sviran, 10% dava, ali bukvalno čujem pedalu koja udara u bas bubanj. Mislim da ne može da me prevari toliko posle još 17 godina bavljenja muzikom. Ne bi smelo da me prevari, ali možda sam i pogrešio. Možda je urađeno na nekom VST-u ili onom... Imam ja taj drum program koji zvuči bukvalno isto, ali volio bih da je ovo odsvirano. Synth je bio dobar sve vreme, ovde je tekst highlight, ovi zvižduci na kraju su bili dobri. I oni što se, motao se tu neki arpeđo, ali ne znam da li je arpeđo ili je bio synth, tako da... Tekst jeste moje šoječe, ali ne znam da li će moći da pobedi. Ovo ostalo. Biće 25 za bit, 22 za, ajde 23 za Vox i tekst će biti 36. Ne znam da li će moći da pobedi ova pesma. I na kraju DiCaprio, Lele Leonardo. I ti dobio pesmu.
Mislim da nije. U 604 s konja i veo sam, seo sam, stići ću to preo sam. Bebu vreo sam, pravi milijone od repa. Beo sam u Gucci-u, ceo sam, DiCaprio, Leo sam. Novi Porsche, uhvati me ako možeš. Majka konji volom, sediš da od kože. Prvo večer s njom, a već sve može. O moj Bože, o moj Bože, o moj Bože. Sve bi dali za nju, ali ovaj svet je tako mali za nju. Džaba se trude, ceo svet se pali na nju. Čak se i đavo Bogu žali na nju. I povredit će ti ego. Briga je ko si, tako je bosi. Loži je moć, Lep bas. pod njenom senkom. Brzi ko rosi, s vetrom u kosi. Vozi me, pokaži mi to. Znam ja to, sveto vol. Dobar hit. Vidim da pati, brate. Čujem i duple lere. Da hoda sa njom, a ne da je prati. Znam ja to, sveto vol. Pa, čujem i neki synth. Low pass. Jel jeste low pass? Jeste. Drugi put u ovom albumu imamo low pass. Bravo. Samo dodaj gas, nek nas juri rija sad. Ja sam malo lud, ti si malo pijana. Nisi dobra, ti si kobra među smijama. Moja mila la, keš sa švajcarskog računa. Punana, kasa, punana. Ona sama sebi je šef, oči ko plava laguna. Unana, na glavi, kunana. Ona sama puni svoj sef. I povredit će ti ego. Briga je ko si, tako je bosi. Loži je moć, kriješ se pod njenom senkom. Brzi ko rosi, s vetrom u kosi. Vozi me, pokaži mi to. Znam ja to, sveto vol. Dobro, okej stvar. Dobra produkcija albuma. Treba joj don, da hoda sa njom, a ne da je prati. Znam ja to, sveto vol. Drago mi je da mu je versatilan album. Vidim da pati, brate moj. Treba joj don, da hoda sa njom, a ne da je prati. To što tekstovi nisu moja šolja čaja, nema to toliko veze. Svetlosne brzine, iza nas se dižu oblaci prašine. Ne, dobar moj album, nema šta ovdje da se razgovara. Taj ko hejtuje, ne znam zbog čega hejtuje, ali dobro, svako ima pravo na svoje mišljenje, kao što ja imam pravo da dam ovdje male ocene za tekst. Tako da ovdje vozio bas, vozio je hi-hat, malo ubrzan, čuo sam i duple lere i dobar synth i naravno po drugi put ovaj, kako se zove, low pass koji mene kupuje, tako da 1.30 i trojka za vok, za beat 22 za vox i tekst može da bude onako, ajde 20 ću da dam. Pa drago mi je da jedan Nišlija, idemo u nivelaciju, drago mi je da jedan Nišlija radi toliko za muzičare, vidim da je radio i za Džalu i za Bubu, tako da bravo za njega. Išao brat na elektronski ovde. Završio smer koji sam ja hteo, ali me je zdravlje sprečilo da upišem elektronski. Ali dobro, to su već duge priče. Možda bih i ja to završio. Pam pararam pam pararam pam param pam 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 pam. Čekaj samo da čujem šta god da se desi još jednom. Šta će nam tajna? Pamtim sve što rekla si, tihe reči mi znamo, sad si tu. Dobro. Mislim da ovog puta neće da pobedi pesma koja je balada. Jer... Tebra samo Jimmy Ju, mene samo Lux, pun riba minibus. Očima i ne zavlakao, noć puna linija. Kaže ti si taj, baš si primila. Htjela bi da bude to.
Ne, nema šanse da pobedi ova pesma. Šta god da se desi, Amsterdam pobeđuje. To je 100%. Šta god da se desi, srebro. I 35 stepeni mi se ovo dopalo i emotivna bol mi se mnogo dopalo. Tako da to su te 4 pesme koje na ovom albumu uzimaju danak svim ostalim pesmama. Tako da i pored ovoga mora da gledamo malo i bit. Ovaj bit ovde u Amsterdamu je bio nešto skroz neočekivano. Tako da ajde da vidimo u zaključku šta ćemo da kažemo. Dakle, ono što jako devita, što nije moja šaljiča, to su tekstovi. To je to malo ponekad preterano korišćenje ovog, kako se zove, autotuna, mada mi to ne smeta. Koliko su tu tekstovi ti koji nisu moja šaljačaja. Naročito to što insistirate da se tako je. Iako je rođen u leto, zimski, ja leto ne mogu da podnesem, brate. Zime su mi mnogo draže. Kad pustim grejanje, evo ovde zagrejem sobu i uživam, a ne ovo, brate, svaki dan po 3 puta tuširanje. Elem, produkcija je odlična, produkcija vokala je odlična, melodično je bilo, refreni su bili mnogo melodični, to mi se sviđa. Nisam ja reagovao na on je njegov prvi, na Plava krv, da bih mogao da znam, niti ga znam kroz neke druge stvari, ali mi se dopalo ovo i bilo je dosta versatilno. Znači imali smo raznolikosti u elementima, imali smo raznolikosti u type of beats, tako da bilo je dobro. I bilo je dosta lepih stvari. 1000 lepih stvari, što bi se reklo. Pa, da idemo od prve pesme, od Anksiozno, to sam onog čuo, dobar sin bas. Low pass je bio. Prelaze da napomenem ono što ste čuli. To skoro u svakoj pesmi ima. I dobar vibe, naravno. Da napomenem da je vibe albuma odličan. Sad, nema spavanja, da, dobar synth, punktirana figura, dobar bas, melodično. Breakdown smo imali, duple lere, dobar hi-hat i arpeggio smo imali, tako da dobra ocena i dobro je to bilo. Parking, ta pesma nije bila moja šoljača, znači dobar hi-hat, kvantizovan kick koji mi je brujao kad je bio kvantizovan, nije moja šoljača, synth dobar. I šta ovde piše, bas sa korusom, da, bas je imao korus ili neki drugi efekt na sebi, ne znam. Pa dobro, znaš šta, ja sam na Plavu krv reagovao na ovo. Sa osvajačima. 35 stepeni, bronzana pesma, znači synth je bio dobar. Tu synth bas, ženski voks i refren je bio izuzetno melodičan, tako da odlično. Ego, ta pesma, eto, izgleda da se svima mnogo sviđa. Synth i synth bas, ženski voks i refren, ja sam pomešao. Za 35 stepeni smo imali synth flow, bas, dobar refren i gitaru. To smo imali u 35 stepeni. Znači synth, flow, tu sam boostao flow, zbog njega bas je bio dobar, refren i gitara. A Ego ima taj koji je synth bas, ženski voks i refren, ali da nije me nešto naročito oduševilo. Bogat, lud, mlad. Dobar synth drum, ok, synth bas, punktirana figura, hetovi dobri i bekovi su bili tu i izraženi. Šta god da se desi, srebrna pesma, gitara, vibe odličan, solo na gitari odličan,
taj neki lepo prikazivanje tog stadijuma u životu, tako da lepo. Pohvalit ću i spotove, što je svaki imao svoju priču, kao i pesme što su se penjele stepenicama gore, što ima svaki svoju priču. Neispavana lepotica, arpeđu smo imali, synth bass, hi-hat, dobar vibe, i tu smo imali breakdown na kraju. Tu smo imali na kraju breakdown, što mi se meni dopalo. Amsterdam, pobjednička pesma, sviram bas, koji ću da coverujem, ima da objavim cover, snimit ću cover na ovo, samo da skinem to, da naučim da sviram. Synth, dobar ženski vox, vibe, i sad da li su bile trube ili saksofon, nisam siguran, ali pesma je otkinula. Amsterdam. Pa rekao sam ja to. Šta je sljedeće? Aha, JBLBS, synth, koji mislim da je bio polustepen tu. Imali smo razere i imali smo dobar hi-hat. Emotivna bol, tvrdim 90% da je bio sviran drum, ako ne, onda je to mnogo dobro urađeno sa nekim VST-em. Dobar synth, tekst mi se sviđaju oni zvižduci, neki arpeđo se provlačio, tako da zasluženo bronzana medalja. I DiCaprio na kraju, još jedna pesma koja nije moja šoljače, znači bas, hi-hat, dupli layeri, synth, ali smo imali opet low pass. Tako da to bi bilo to. Ajde da sumiram, da vidim koju bi mu ocenu Excel dao. Pa ću ja da izvučem svoju neku ocenu. No, malo bre. Excel bi mu dao 7,9. To je neka Excelova varijanta. Ja ću sad da vidim koliko sam dao ono sa osvajačima, kako je ono bilo. 8,1. Može da bude zbog produkcije, zbog jake produkcije, može da bude 8,4. Ali to je sve što mogu da mu dam ovoga puta. Tako da to bi bilo to, dragi moji ljudi. Eto, dobili ste reakciju i na ovaj album. 2025 u jednom danu. Album mi se sviđa, samo što eto, ne može u 9 i u 10 kad ima dve pesme koje su ono apsolutno moja šoljača, mora to da bude baš da bi bilo u 9 i da bi bilo u još više, pa da bude platina. Tako da idemo dalje. Nije Veljo, taman, pronašli smo u merku, vidiš kakav je ovaj, možda mu povećam na 8,5, ali ne verujem. Znam da vam se sviđa, ali moram da si držim neki red. Tako da to bi bilo to, ljudi moji. Ako budem mogao, ako mi bude dobro, vidjet ćemo se sutra. Ako ne, onda se vidimo u utorak. Pošto baš sam, užasno sam ovih dana. Tako da vidjet ćemo. Ajde, ja sam reakcije, odnosno ove sam već schedulovao, bit će objavljeno to, ali da li ću moći, ne znam, vidjet ćemo.
Neću da vam obećavam ništa, ostajte dobro, budite mi dobro, pa se mi vidimo. Ćao ljudi, ćao.